Dobro večer, poštovani gledaoci, i dobrodošli u četvrtfinale 136. ciklusa TV Slagalice. Imamo fantastične takmičare večeras ovde u studiju, a sa moje desne strane na plavoj poziciji Aleksandar Simić. Dobro večer. Dobro večer. Višestruki povratnik, veteran TV Slagalice. Povratnik, zvuči kao povratnik u zatvoru, u krivičnom delu, ali ovo je povratnik u veselju i u lepom raspoloženju. Tako je, na to sam naravno i mislila. Nisam mislila na loše, svakako ste u četvrtfinalu. Jeste. Spremni za večeras? Spreman i imat ću izuzetno težak zadatak. To vi da nam kažete, znam da ste vi obožavatelj Siniše Vulića. Ja sam stari, ne stari obožavatelj, nego gledao sam ga u Poteri i fascinirao me svojim znanjima i gledao sam i partije u Slagalici, tako da nema slabu tačku. Morat ću da budem izuzetno fokusiran i da dam sve od sebe ako hoću da mu pariram. Tako je, da vas podsjeća on na vas? Pa on je mnogo bolji nego što sam ja bio u mojim godinama. Ja sam analogan, a on je digitalan, ja bih rekao. Digitalan. Želim ja vama svakako mnogo sreće analognom i da vi, Siniša, imate nešto da dodate na sve ovo što Pre svega moram da se zahvalim protivniku i da kažem da ni meni neće biti ni malo lako. Čeka me veoma opasan i veoma iskusan protivnik. Ja verujem da se i naši gledaoci veoma raduju da počne večeras ovo nadmetanje. Mnogo sreće želim i vama, iako ste nam rekli samo 2 rečenice, ali hajde da krenemo odmah sa prvom igrom, a to je Slagalica. Aleksandar večeras prvi bira slova. Izvolite. Stop. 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 Slova su? Stop. DROŠ. Stop. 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 APC. Stop. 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 PON. Stop. MI. Vreme. Vreme nam je isteklo. Aleksandre? Imate li reč? Nemam reč. 7 slova. 7, da čujemo. Modrica. Modrica. Dobro. 7 poena za vas, a naša je imala 10 slova. Podmornica. Nadamo se da će biti bolje u ovom drugom delu, Aleksandra, i za vas. Izvolite, Siniša, birajte. Stop, stop, stop. Slova su DOH. Stop, stop, stop. JAB. Stop, stop, stop. ŽN. Stop, stop, stop. ENZ. Vreme. Siniša, koliko slova? 8. Aleksandre, vi? 7. 7, da čujemo, Siniša. Zadojene. Ponovite. Zadojene. Zadojene. A vaša? Nehajno. Prihvatamo reč, a naša reč ima ponovo 10 slova. Beznadežno. Nova prilika za poene, nova igra, brojevi. Da vidimo koji će broj Aleksandar izabrati. Izvolite.
Stop. Stop. Lepo. 207. Stop. Koristimo. Stop. Stop. 1, 6, 5, Stop. 3, Stop. 10, 50. Vreme. Može. Može, prekidamo. Da. Dobro. Izvolite. 50 puta. Otvorena zagrada. 5 minus 1. Zatvorena zagrada. Plus 10 minus 3. To je to. 10 poena za vas, a evo šta kaže kompjuter. U zagradi 50 minus 10 puta 5 plus 6 plus 1. Siniša, hoćemo sličan ovakav broj. Da. Izvolite. Stop, stop, stop. Još bolje. Od. 35. Stop, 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 stop. Koristimo. 9, 1, 3, 2, 15 Stop. i 75. Vreme. Može. Ko Aleksandar kaže, onda može. Može. Izvolite, Siniša. 3 puta 15. Minus 9. Minus 1. To je to. 10 poena za Sinišu, a kompjuter kaže ovako. 15 plus 2 puta u zagradi 1 plus 9. Stigli smo do treće igre, korak po korak, imamo spremne pojmove, korak i krećemo odmah. Spremni, Aleksandar? Da. Evo prvog. U jednoj adaptaciji se udvostručuje. Vrata. Ne. Dalje. U imenu ima reč Kim. Kardashian. Nije. Da. Pripada čuvenoj filmskoj porodici. Novak. Ne. Siniša? Dalje. Našao se na koricama našeg udžbenika. Nicolas Cage. Tako je, Nicolas Cage, 17 poena za vas. Nicolas Cage se zajedno s Holly Hunter i malom bebom iz filma Podizanje Arizone godinama nalazio na koricama našeg udžbenika biologije za 8. razred. Sljedeći korak mijenjao je lice s Travoltom. U filmu Kradeno lice likovi Nicolasa Cagea i Johna Travolte preuzimaju lice onog drugog. Napuštajući Las Vegas dobio je Oscara. Cage je dobio Oskar za glavnu mušku ulogu u filmu Napuštajući Las Vegas. Poslednji korak, slavni glumac rođen 1964. godine. U filmu Adaptacija Nicolas Cage glumi 2 brata blizanca, a drugi, treći korak, njegovo pravo ime je Nicolas Kim Coppola. Sve jasno? Jasno. Da vidimo da li će vama biti. Evo Jasno. prvog koraka. Umetničko je prezime ruskog pevača. Da. Šaljapi. Ne. Naslov je romana Davea Eggersa. Dalje. Dalje. Ima svoje kretanje. Telo. Nije. Aleksandre? Nebo. Ne. Naslov je poznatog horor filma. Dalje. Vrisak. Nije. To je i nezavršeni roman Meše Selimovića. Dalje. Ostrava. Ne, sad će biti jasno. Može da bude olimpijski. Krug. Krug, tako je, 7 poena za Sinišu. I poslednji korak u domaćim filmovima je poslednji i počasni. Filmovi Poslednji krug u Monci, maratonci trče počasni krug. Pevač Mihajl Krug bio je poznat po pesmama o kriminalnom životu i kružno kretanje smo mislili na to u trećem koraku. Na redu igra skočkova. Prvi na potezu Aleksandar. Da čujemo prvu kombinaciju. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. 3 nisu na mestu. Tref, tref, skočko, pik. Sjajno, Aleksandre, svaka vam čast. Iz emisije u emisiju sve bolje i bolje. Da vidimo da li će ovo sreće da pređe na Sinišu kada je skočko u pitanju. Izvolite. Moram da probam. Pik, pik, tref, tref. 1 nije na mestu. Tref, šerc, karo, karo. 3 na mestu.
Tref skočko, karo. 2 na mestu. Tref herc, karo zvezda. 3. Tref herc, karo herc. To je to. Samo 5 poena razlike pred igru spojnice. Nadam se da su naši takmičari spremni. Spremni, Aleksandre? Da. Evo šta za vas imamo. Dela ruske književnosti i njihovi autori. Taras Buljba, Gogolj, Evgenij Onjegin, Puškin, Hadži Murat, Tolstoj, Dr. Živago, Pasternak, Ivan Vasiljević, Ivan Gončarov, Makar Čudra, Maksim Gorki, Ujka Vanja, Čehov, Oblomov, Gončarov, Jakov Pasinkov, Turgenjev, gospodin Proharčin. Bulgakov, Dobro, 8, lepo. Da vidimo 2 za vas. Bulgakov, Vasiljević, Bulgakov i gospodin Proharčin. Dostojevski. Lepo, 8:2, da vidimo kako će biti u drugom delu igre. Spremni vi, Siniša? Evo što za vas imamo. Poznate pevačice s imenom od 4 slova, a prezimenom od 5. Bili Eilish, Nada, Obrić, Alka, Vujica, Pola, Abdul, Gabi, Novak, Vera, Nešić, Dona, Samer, Nina, Simon, Johnny Mitchell, i Tori. Amos. Odlično. I stigli smo do igre koja donosi najviše poena. Može da donese čak 100 i vidjet ćemo ko će biti brži, pretpostavljam, u ovoj igri. Slušamo prvo pitanje. Kojom nama susednom državom je u srednjem veku vladala dinastija Asen? Siniša. Bugarskom, Tačno. Koji nekadašnji potpredsjednik je pobedio na američkim predsjedničkim izborima 2020. godine? Siniša bio brži. Joe Biden, Tako je, idemo na treće pitanje. Dok se apokalipsa danas odvija u Aziji, koji kontinent je mesto radnje novele Srce tame po kojoj je snimljen ovaj film? Ponovo Siniša brži. Afrika, Tačno, idemo na četvrto pitanje. Po zapremini smatrana najvećom na svetu, pećina Son Dong nalazi se u Kini, Vijetnamu ili Kambodži. Ponovo Siniša brži. Kambodži, Ne, Vijetnam, Vijetnam je tačan odgovor. Idemo na peto pitanje. Koji glavni grad nekadašnje zapadne Nemačke je ujedno rodno mesto Ludviga van Beethovena? Sad vi, Aleksandar. Bonn. Tačno, idemo na šesto pitanje. Koji slikar je naslikao dela San izazvan letom pčele oko nara sekund pre buđenja? Siniša. Dali, Tako je, idemo na sedmo pitanje. Koja riba je u nazivu videa koji je 2020. godine prestigao spot za pesmu Despacito kao najgledaniji na YouTube-u? Siniša. Ajkula, Tačno, Baby Shark Dance. Idemo na osmo pitanje. Čije novozavetno evanđelje je jedino koje nije sinoptičko, to jest bitno se razlikuje sadržajem od ostala 3? Aleksandre? Jovanov. Tačno, idemo na pretposlednje pitanje. Koji je časopis poznat po žutom okviru naslovne strane u Srbiji pokrenuo obrazovnu platformu Žuti okvir? Brži Siniša. National Geographic, Tako je. Evo poslednjeg pitanja. Koja je boje majica koju nosi vodeći biciklista u generalnom plasmanu na trci Vuelta a Espanja? Siniša. žute, Ne? Bele, Crvene je tačan odgovor. Kako igraju naši takmičari? Biće i sutra veoma uzbudljiv duel, a da vidimo kako će biti u asocijacijama. Aleksandre, koje polje birate? A3, Otac. Bog, Tako je. Možda konačno. Pravda, Ne? Siniša.
B1. Posao? Konačno Zevs. Nije. B2. Vazduh? Konačno batina. Nije. B3. Snalaženje? Kolona B. Prostor. Tako je. Možda konačno. Konačno čestica. Ne. V4. Rat? Konačno vreme. Nije. V3. Mesto? Kolona V. Bitka. Ne. V2. Perfektni? Zločin. Tako je. Konačno? Kazna. Tako je, Aleksandre. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone G je bilo uši, Pajka u cara Troja na kozje uši, izraz ušlo voda u uši. Kolona A, Veles i Hermes su bogovi iz različitih mitologija. Božje čestice je drugi naziv za Higgsov bozon. Kolona B, poslovni prostor, vazdušni prostor neke države. Kolona V, Perfektni zločin je poznata komedija španskog režisera Alexa de la Iglesie, Mesto zločina i ratni zločin. I konačno rešenje Božja kazna, kazneni prostor u fudbalu, roman Dostojevskog Zločin i kazna i domaći rock band Kazna za uši. Samo 8 poena razlike u ovom prvom susretu. Odlični ste obojice. Da vidimo kako će biti u drugoj asocijaciji. Izvolite. Hvala. A1. Dizel. Motor. Tako je. Možda konačno. Konačno Ili dalje? klip. Ne. B3. Krilo? Konačno glava. Nije. B4. Rep? Šta kažete, Siniša? Kolona B. Ptica. Ne. B2. Papir? Avion. Tako je. Konačno? Mlaz, mlaznjak. Tako je. Odlično, Aleksandar. To je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone V voda, kolone G nafta, domaće preduzeće Naftagas, OPEC je skraćenica za organizaciju zemalja izvoznica nafte i konačno rešenje mlazni motor, mlazni avion, mlaz vode s česme i mlaz nafte. Samo 11 poena razlike, da vidimo rezultat. Posle prvog susreta 137, Aleksandar osvojio za sada, a Siniša 126. Aleksandre, ovo je sad bilo u poslednji čas da dođe do preokreta. Pa što sam propustio u, kako se zove, znam da znam, što sam bio spor, to sam ovdje bio štrumniji u asocijacijama. Sad može lako da se desi da se odigra suprotna situacija u sledećoj partiji. Morat ću mnogo bolje na slovima. Siniša je izuzetno opasan, opak i ja mislim da ko ovo bude prošao, da su mu velike šanse za finale, ako ne za pobedu. Ste čuli, Siniša, vi kažete slažem se. Donekle protivnik je podbacio na slovima, ja to nisam dovoljno dobro iskoristio. Nastavio sam da slabo igram asocijaciji, to me koštalo ovoga puta. Da igrate slabo asocijacije, pa ne bih rekla da je slabo, samo je Aleksandar tu bio brži kao što ste vi bili brži u igri ko zna zna. Mislim da će nijanse sutra da odluče. Biće ovo napeto, uzbudljivo, ne znam da li vam se to dopada, ali sam sigurna da se svima nama koji gledamo i uživamo u TV slagalici dopada. Dakle, dragi gledaoci, sutra gledamo drugi susret u četvrtfinalu, ova dva sjajna takmičara i onda ćemo saznati, nažalost može biti samo jedan, ko to ide u polufinale. Ostanite uz program RTS. Vidimo svi sutra. Doviđenja.